Ovo je Predlog zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja i ova odredba člana 37. koja ima nameru da reguliše šta su to sektorska veća, prosto ne treba da bude u ovom predlogu zakona, a moram da vam skrenem pažnju da stav prvi ovog člana i stav drugi međusobno ne komuniciraju. U stavu drugom kažete da će sve to da se reši posebnim zakonom. Pa kada budete rešavali tim posebnim zakonom, rešit ćete i pitanje sektorskih veća. Ja ne znam zašto vam je bilo potrebno da ovaj član ugrađujete, jer u ovom zakonu treba da bude esencija nečega što je zajedničko za sve oblike i sve vrste obrazovanja. Ovo ne predstavlja integrativno tkivo za sve oblike obrazovanja i nije mu mesto u ovom predlogu zakona.